Predsednik Rusie Vladimír Putin ocenio je danas da Rusko ministarstvo spoljnih poslova ima aktivnu ofanzivnu poziciju i da diplomatija Rusije deluje veoma pragmatično, upravo u nacionalnim interesima Rusije. Posebno je naglasio, ponekad čak moram da podsjetim Sergeja Lavrova da on nije ministar odbrane, već spoljnih poslova, rekao je Putin na sastanku sa predstavnicima vladajuće jedinstvene Rusije, prenele su RIA Novosti. Ruski predsednik je dodao da se ogroman profesionalni potencijal diplomatske službe Rusije danas ostvaruje i funkcioniše vrlo pragmatično, preneo Blic.